Zdravo dragi ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u još jedne potrošene proizvode. Nalazim se sada, kao i prethodnih ovih videa kad sam snimala, u svom studiju, zato što još uvijek nije gotovo. Evo, malo ću okrenuti. Da, ali ovaj prazan hodnik tamo znači da su majstori završili što se tiče svih grubih radova. Dakle, nema više grubih radova, pločice su potpuno završene. I isfugovano je sve, i zidovi i podovi. Sutra ostaje silikoniranje, treba da dođe moler da nešto pokrpi i onda od utorka, s obzirom da je u ponedeljak crveno slovo, kreće ostatak radova. Tako da, za sada ovaj baš onako žešći radovi su bili u toku, ali eto, i to se konačno privodi kraju. Kad sam izbacila ovaj video, pa da, nema još uvijek mjesec dana od kako smo počeli. Počeli smo 8. s tim što smo prošle nedelje, četiri i po dana imali lufta zbog nekih situacija. Slava majstoru, sušenje te hidroizolacije i tako dalje. Međutim, tema današnjeg videa su potrošeni proizvodi. Nikad manje potrošenih proizvoda, ne mogu da verujem, proizvodi od hrane. Znači, ovo je do pola, samo puno, ne razumem šta se desilo. Desilo se to, jelo se onako, da kažem, minimalno i ništa posebno. Nisam ni novo probavala, niti smo nešto posebno novo iskorišćavali pa da mogu da sačuvam ambalaž da vam pokažem, ali ipak ima tu nekih stvari, verovatno i novih i starih, koje su ostavile utiske na mene. Stoga, hajde da krenemo sa prvom kategorijom, kao i uvek, hrana i piće. Hajde da krenemo od nečega što još uvek nije pojedeno. Izvukla sam iz ovoga još jedan kolačić, međutim, hoću da se to završi. Ako bude stajalo na vidnom mjestu, Igor će ga sigurno pojesti. Ovo smo otvorili prošle subote kad sam ja imala cheat day i ne znam, mislim da sam 2-3 pojela prošle subote, tako nešto čini mi se, i ostatak je to on i plus je jedan ostao. Ovo je prelepo. Da li se sjećate naše romanse? Čini mi se da je to pravila ravanica. Ja vas molim da mi kažete da li to još uvijek ima negdje da se kupi. Ravanica kolačići su baš ovako izgledali, posuti kokosom, ovo je toliko lepo. Baš sam rekla Sandri, od koje sam inače ovo i dobila, Sandra iz Hrvatske, predivan poklon, da me jako podsjeća na jedan slatkiš koji se nekada kod nas pravio. Ja kažem, ne znam da li ima još uvek da se kupi, u Maxiju nema. Ja nešto mi nije padalo na pamet kao da tražim romansu, ali kad sam bacila pogled vidjela sam da nema, tako da eto, ako ima negdje pišite mi, baš bih voljela da znam gdje ima ovo da se kupi. Nije se ništa kao posebno jelo, ali su se iskoristili sirupi za kafu. Ovo se prilično dugo zadržava kod nas, zato što uglavnom imam više od jednog, a i generalno ovo je jako, jako koncentrovano i uopšte nije potrebno mnogo da se stavi u kafu, konkretno ja ovo koristim za kafu. Ovo sam kupila u Lidlu i uskoro će u potrošenim proizvodima biti i vanila. Jako je fin sirup za kafu, međutim ovdje ima šećera. Tako da ovo baš dugo je trajalo. Eto, ponekad sam ubacivala u kafu, mnogo više koristim ove sirupe ovog tipa. E sad, ovi mislim da sam uzela u Nemačkoj. Nemojte tačno da me držite za reč, u onom TK Maxu. Ali generalno, sirupe ovog tipa bez šećera poručujem iz Amerike. 750 ml ima u ovom ima čini mi se 500, tako je. I ovo je staklena flaša, ovo je plastična, pa je ova zgodnija za transport. French vanila je u pitanju, isto je bio jako fin, međutim ubedljivo najljepši sirup za kafu ima skinny sirup i uvijek kupujem njih. Nisam nešto naišla na neki koji me više oduševio, tako da evo sad baš, ja mislim da sam poručila 2 komada od vanile i jedva čekam da mi se stignu. Ovo je gotov, ali stiže dopuna i to što se mene tiče zaista volim da je u kući. Potrošili smo ovaj suplement, u stvari ovo je miks, eto mogu tako da nazovem. Čitav popis i lista ima šta sve ovo sadrži. Raznorazne vitamine, selen, cink, magnezijum, jod, znači sve što vam padne na pamet ovo sadrži, tako da ovo je bilo super, 200 tableta, također smo ga naručili iz Amerike i za odrasle je.
Meni je ovo bilo sasvim, kažem, ok. I imamo suplementaciju uvek. Sos, ovo je jako lepo. Skoro sam spremala kinesku hranu, baš dugo nisam spremala kineze. I spremila sam, toliko su mi nešto lepo ispali, usladilo nam se, nije se, znači, bacila ni jedna jedina mrvica i generalno uopšte ne volim da bacim hranu. Ovo možete da kupite u Lidlu, to vam je to možda najjednostavnija opcija, a ukoliko ste blizu metroa ili ako imate u komšiluku ili u gradu gde živite radnju koja prodaje kineske kako to da nazovem, dodatke za spremanje, obavezno probajte sweet chili sos. Ovo je više sladunjevo nego što je ljuto. Mada piše medium, sve sam se ulepila od ovoga, baš lepo. Stoga ovo isto uvek dokupljujemo i uvek imamo. Kad sam ovo otvorila, postavljam, pa isto možda u subotu prošlu. Ne, izvinite, pretprošla subota je u pitanju, jer ono kao znam da prošle subote nisam, otvorila sam ove krašne kolačiće. I šta smo prošle subote jeli, znači ne mogu se setim, ovo je bilo pretprošle subote otvoreno. Risis nema lošu stvar. Dakle, ovo je toliko bilo lepo, kao neka napolitanka hrskava. Evo vidite kako izgleda, zove se Reese's Sticks. E, ovo nisam vidjela da ima na pumpama kod nas, možda ima. 4 komada ovih napolitanki ima i podelili smo Igor i ja u pola pakovanja, tako da znači ima 4 parčeta. U svakom ima po 110 kalorija. Nije malo, ali definitivno vredi. E, ovom pojao skroz Igor, nisam ovo uopšte koristila i kako sam njemu ovo, da kažem, implementirala u hranu, ubacivala sam u kašu i baš je zbog toga i uzeo. U pitanju je namaz od lešnika koji možete da mažete na šta god želite, međutim ja uzmem po jednu ili dve kašičice i onako pospem po kaši koju je nosio na posao. On je, ne znam, oduševljen ovim i uzeli smo još također kupljeno u Lidlu i to vam je deluxe ponuda, čini mi se, kad je italijanska ponuda u pitanju. Ovog puta u Inđiju, kad je bila ta ponuda italijanska, nije došla krema pistaća, nažalost. Tako da, evo, zadovoljili smo se ovim i ja mislim da je kupio još jedan ili još dva pakovanja. Priča za ovo. Ovo je otvoreno još pre, pa ne znam, kad mi je Jelena donela, ovo je donela iz Amerike, ja mislim da mi je ovo ubacila u poklon za rođendan. U pitanju je Small Batch Wonders se zove, čokolada sa karamelom i morskom solju. Evo, baš je ovako izgledalo i kažem, ovo smo otvorili prilično davno. Jedno ovo uzmete i bude vam previše, zato što je toliko jako, toliko je nekako i slatko i baš jaka onako stvar ili ti proizvod od hrane, da tako, uzmete po jedno i bude vam super, ono, dovoljno. A onda je ostalo još jedno jedino i to je tako stajalo i stajalo. Rekao, aj, molim te, ono, kao ćemo pojesti da izbacim ovu kesu, kao stoji nam kesa. Tako da, eto, na 2 komada ova ima 130 kalorija. To je nekih 28 grama ukupno, a ovdje ima 255. Kažem, vrlo, vrlo jak proizvod, onako, bogat ukusom. Jedno uzmete i zadovoljili ste potpuno potrebu. Ovo su žvake koje je Igor dovukao, čini mi se, iz Amerike. On inače najviše voli ove bubble gum. Meni su ovo dečije žvake. 180 komada i super mu je zato što je ovo bio refill. Dakle, mogao je da dopunjava, međutim, ne znam da li on uopšte dopunjavao u ovakvu bocu ili ti ambalažu ili nije. Kažem, ovo je njegova omiljena žvaka, ja ne znam da li sam jednu probala, iskreno. Ali nije ni bitno zato što ja neke druge žvake volim. I ovo je otvoreno skoro, sad sam istresla u fulu. Otvoreno skoro, čini mi se da mi je ovo Nataša iz Leskovca, ok, iz Kruševca, Liberty Shop, pozdrav. Ovo je toliko lepo, u toj kutiji je bilo više ovih pakovanja, a po ovom pakovanju se dobijaju dva. Toliko je lepo, ovo je sa nekom, kaže, jogurt krema. Evo kako izgledaju, kao biskviti, eto, u principu
Oni su ovo uglavnom pojeli i ja mislim da je čak ostalo jedno pakovanje, ovo ovako posebno i ne prodaje se, kaže, posebno ovako, nego je, jao pa i ovo je Lidl, nisam znala da je ovo iz Lidla, e super, eto, možete da kupite, tako da, ekstra, to bi bilo to, znači nemam više apsolutno ništa, prazna mi je torba što se tiče hrane i pića. Zato mi odmah prelazimo na proizvode za kuću. Ukoliko niste gledali video o prvim utiscima, posljednjim prvim utiscima koje sam snimala o novim proizvodima, ja ću da vam linkujem gore da pogledate šta sam rekla u vezi s ovim omekšivačem. Ovo je bilo novo za mene i baš sam vas zamolila da mi pišete da li je ovo inače novo ili sam ja prvi put videla. Međutim, niko od vas ništa nije napisao, pretpostavljam da jeste novo. I tada sam rekla da nisam ga dovoljno testirala, probala sam ga samo jednom i nije mi bio ništa posebno, međutim dala sam mu naravno šansu kao što u mnogim stvarima dajem šansu i ovo me je oduševilo, ovo će od sada da se kupuje zato što je jedan od retkih omekšivača koji zaista omekšava veš i zaista lepo, prelepo miriše, u stvari nije lepo nego je prelepo. Bio je još jedan ovakav, sad koja boja, nemojte da mi držite za reč i ja ne znam gdje se ovo proizvodi, u principu čiji je ovo brand, ne znam. Sve u svemu, ukoliko imate prilike, obavezno ga probajte. Dakle, izgleda ovako, ja sam uzela manje pakovanje od 800 ml. Prelepo miriše, samo mora da se stavi malo više. Ok, to bi bio slogan, koliko dobro miriše. Ovo je baš, baš, baš po mom ukusu. Tako da Semana, svaka čast, sećam se, kad se Semana pojavila kod nas, bio je plavi, jedan u stvari tirkizni koji me je raspametio, ali sam isto kupovala manja pakovanja. Međutim, veće pakovanje kad sam uzela, to nije bilo to i vrlo brzo sam prestala da kupujem potpuno taj omekšivač. I kad sam videla ovaj, rekao, zašto da ne, i nije me razočarao. Dakle, odličan je, ovo sam kupila u DM-u, ne znam, da li ga ima još negde. Semana ima sad, da li ima još negde. Nisam sigurna, ja sam pomešala, ja sam pomešala torbe. Bravo ja! Znam da je ovo definitivno za kuću, pa ću pogledati, pomešala sam te dve torbe, izvinjavam se, moram da vidim šta sam gde ubacila. Kozmetiku za lice i šminku i kozmetiku za kuću, to sam pomešala. Dakle, ovo su maramice iz DM-a, po meni najbolje maramice za brisanje i ovo je bilo u preporukama iz DM-a do 500 dinara. Odlične su, sada sam uzela nove. Miris breskve, čini mi se, ili tako nešto, i baš su fine. Ovih, čini mi se, ima još uvek, pa eto, u pakovanju je 50 komada, dugo traju, ali će sada da se briše. Ja mislim da ću, ne znam, potrošiti 3 pakovanja maramica, samo da bi skinula i da bi obrisala šta i kako. E sad, da ja vidim da li ovdje ima još nešto za kuću, pa nastavljamo. Nećemo nastaviti, nema više ništa od proizvoda za kuću. Na šta vam to ukazuje? Ukazujem na to da se nije ništa čistilo, nije se ništa posebno koristilo, zato što su radovi uveliko bili u toku, celog mjeseca se radilo i još uvijek se nije završilo, ali očekujte sa sljedećim potrošenim proizvodima punu torbu otprilike. S obzirom da sam završila, bar mislim, sa proizvodima za kuću, prelazimo na šminku i na kozmetiku i to bi bilo to. Kažem ja, nikad kraći potrošeni proizvodi, ali sve ovo ovdje je kategorije šminka i kozmetika. Ja sam se ozbiljno bacila da iskoristim to što imam. Prva stvar koju sam dohvatila, ovo sam kupila u Nemačkoj, ali kad sam kupila, ja mislim prošle godine kad sam bila sama, bez Igora, sjećam se da sam, kad sam ovo uzela, bila u fazonu, jo, znači toliko je teško, 500 ml ima ovdje. Rekao, da li mi je ovo trebalo u životu, međutim, ovo je toliko lepo sijon, toliko je lagan, onakav kakav volim, ja sam ga koristila u toku zime i evo sad, s početka proleća i oduševljena sam, ju koliko lepo miriše, kao pravi onaj limun, uopšte mi ne miriše na hemiju, a verovatno to jeste, s obzirom da nije naznačeno da je prirodna kozmetika, made in Italy. Made in Italy, ima ovdje svašta, ima i ulja i glicerina, limunske kiseline, pantenola. Ok, ima tu finih sastojaka. Calendula flower extract, super, limonene, limun verovatno.
zato i miriše, kažem. S obzirom da je proizvedeno u Italiji, ne bi mi čudilo zaista da stavljaju neki baš ekstrakt limuna. Ovo je, kažem, bilo prelepo i sećam se da sam ovo uzela u TK Maxu. Brand je Alhimija. Alhimija, jeste. Divan, divan proizvod i mnogo mi je odgovaralo što je na pumpicu. Obožavam ovakve proizvode jer mogu da izdoziram koliko god želim, a bez ono bojazni da sam preterala ili da sam uzela malo, uvek mogu da dodam. Tako da, to bi bio prvi proizvod koji je odličan. Ovo se također koristilo skoro cele zime, jer sam imala dva koje sam koristila, jedan od njih ćete vidjeti u nastavku i to je bio refill, to jest refill pakovanje koje sam sipala u bočicu, toliko je sad sve prašnjavo, ne pada na pamet da brišem zato što ću da bacim ambalažu. Ovo je bilo neko izdanje što se tiče mirisa za zimu i u pitanju je Bath & Body Works. Naravno, obožavam njihove sapune tečne, pogotovo u obliku pene. To sam rekla više puta, ima 259 ml, 260 i ovo je bio miris Iced Caramel Swirl. Toliko je miris božanstven. Kao da jedete neku krofnu sa karamelom i pijete još usput neku kafu. Znači, toliko je dobar, bogat miris. Ruke mirišu ceo dan od njihovih sapuna i generalno imaju fenomenalnu kozmetiku, tako da vrhunska stvar. Sjećate se ovoga iz prošlih potrošenih proizvoda, rekla sam da bi ovo trebalo da se nađe u narednim. I rekla sam da se vjerovatno ovo zove Ocean ili tako nešto, pa nije Ocean, nego je Manhattan Nightcap. Izgleda ovako, naravno da sam isekla Igoru da može da potroši sve jer je uživao u ovom losionu, u stvari u kremi za telo, a apsolutno je olizao sve. Uzela sam mu novu i vidjeli ste to u prethodnom holu od prošle, čini mi se, nedelje. I ovo je također Bath & Body Works i volim eto da ga počastim sa, ovo je baš onako, baš prava krema i imaju predivne formule što se tiče svega, nema greške sa tim brendom, stoga, eto, ima i kupku neku, vidjet ću sad kad budemo sredili kupatilo šta ćemo sve od noviteta ubaciti, imaju neke stvari koje čuvam i koje želim da stavim u novo kupatilo, jer eto, nekako i neki pokloni od Silvane koje sam dobila od Avona i za Igora i za mene, znači sve to čekam novo kupatilo pa da stavim. I eto da uživam i naravno pokazat ću vam šta će se sve tu naći. Pokazat ću vam sada nešto što nije potrošeno, ali je polomljena bočica. Nije mi tako stigla taman posla, ovo sam dobila od Tijane na poklon. I palo mi je na pamet da bih mogla da u jednu ambalažu od kupke, koju sam, bila mi je skoro pred kraj, da u nju prebacim ovo, zato što mi je jako zgodna. To mi je donela Branka, sećam se, iz Austrije i isto je na pumpicu fenomenalna, u stvari, gel za tuširanje. I rekao, hajde, ubacit ću i ovo, zato što, u stvari, ne, izvinite, ne, kako je došlo do toga, ne, ja sam htjela ovo da počnem da koristim. Cranberry Bliss se zove, Shower Cream. Ovako izgleda, u pitanju je Oriflame, bočica je prelepa, baš onako prolećna, nekako me asocirala na proleć i rekao, hoću da počnem da koristim. To je bilo pre renoviranja kupatila i kako sam je uzimala, ovdje mi je stajala u ovom ovdje plakaru, kako sam je uzimala, samo je pala dole i ajde što je pala i što se polomila, što je prosulo na sve strane. Međutim, uspjela sam da sačuvam, odmah sam je prebacila, izvrnula ovako i otvorila ovo i ubacila u tu, kažem, ambalažu. Tako je došlo do toga da se ovaj gel za tuširanje, u stvari krem za tuširanje, nalazi u toj ambalaži. Inače, to bi bilo potrošenim proizvodima, ne ovo. Ali hoću da kažem da ovo jako lepo peni, jako lepo miriše i da je proizvod generalno lep. Tako da, eto, da znate, iako nije potrošen, ali zaista neću da čuvam ovu bočicu kad sam je već ovako lepo udesila. Kad smo krenuli s ovim proizvodima za tuširanje, ajde da idem redom onako kako sam ih trošila. Ovo je potrošeno, ja mislim, preksinoć. Ovo je zapravo potrošeno, dakle nema više ništa. Također, ambalaža od kamenca, katastrofa, zanemarit ćemo to. Ovo sam dobila od Branke, čini mi se, sa njenim prvim poklonom, ako se dobro sećam. Igor je dobio u drugačijoj boji, dakle isto ovako, pena za tuširanje. Ovo je toliko lepo i toliko je luksuzno i toliko je bogata formula. Cijelo kupatilo miriše, znači koža vam predivno miriše, ako niste probali, obavezno probajte ako imate prilike. Rituals je u pitanju, a taj muški miriš, znači smejat ćete mi se, na što to meni Igor smejao isto, kao da li si ti normalna.
Podseća me na nekadašnje robne kuće, ja sam baš bila mala i pamtim mirise, mnogo pamtim mirise i oni me vraćaju u raznorazna mesta i tako, čak i u ljude u smislu, setim se nekoga po nekom mirisu. Mene taj muški podseća na neku robnu kuću kad sam imala, ne znam, 2-3 godine, 5, ne znam stvarno koliko, i kad me moji povedu, a meni je jedina preokupacija da se vozim na onom konjiću kad ubacite novčić, dok oni tako šopingu, inače to su bile one robne kuće na par spratova gde je bila i garderoba i tehnika i obuća i šminka i kozmetika. I pamtim taj miris tih novih stvari, ali miks novih stvari, jer kažem, svega je bilo, ne samo garderobe, i onda verovatno kad se to sve sjedinilo, eto, meni na to miriše ta Igorova, Igorova verzija pene. Predivno miriše i kaže Igor, ajde sad ono kao, sad ono kad se tušira, onda te podsjeti ponovo na robnu kuću u Nišu, i totalno je tačno. Inače, ovo je pirinčano mleko i cherry blossom. Eto, to je miris divota. Mislim da od ovoga postoji cela kolekcija i verovatno je od tog muškog. Tako da divna, divna stvar. Ovo sam potrošila juče, ovo mi je omiljena Rexona u spreju. Dakle, omiljeni dezodorans u spreju koji nema alkohola, protiv znojenja je, kaže 48 sati, ali nije baš istina. I ovo je manji, kao što vidite, manje pakovanje. Gde sam ovo uzela, nemam pojma. Možda sam uzela u Liliju i okej mi se pokazalo, tako da ću nastaviti da kupujem. I ovaj serum sam potrošila preksinoć, ja mislim. Tako da trenutno nemam serum, imam pastelov koji namažem uveče, a čekam, kažem, sredi kupatilo, do tada ću koristiti samo kremu i taj pastelov, jer on mi je predivan, dakle predivan, zaista nemam nijednu jedinu zamerku i skoro sam vam snimala video starter kit za početnike, dakle šta preporučujem od šminke za početnike koji tek počinju da se šminkaju, i mislim da sam tu jako lepe savete podelila. A ovo je serum, diskutabilan serum, zbog toga što sadrži alkohol. Ja kad sam ga prvi put probala, osjetila sam da nešto miriše na alkohol, ali pošto sam bacila kutiju, a vidite na bočici nema sadržaja, dakle ne postoji sadržaj, ovo je samo prevod, serum za lice, serum za lice, vitamin C i tako to, i nema nigde sadržaja. I onda mi je neko od vas napisao da ima alkohola i da ovo sama kupujem ne bih kupovala, jer ne bih ga kupila zato što bih pretpostavila da mi ne bi odgovaralo zbog upravo toga što sadrži alkohol. Ako se dobro sećam da je na drugom ili trećem mjestu alkohol po sastavu, ali meni ovo uopšte nije smetalo. Ja sam ga potrošila do samog kraja, dakle bočica je potpuno, potpuno prazna. Evo ovdje se cedi malo, možete da vidite, ali skroz sam ga potrošila. Divan je verovatno zato što nije klasičan serum, nego je nešto između ulja, seruma, neke vodice, baš onako specifična formula, tako da što se ovoga tiče zaista mi je prijao, a sada bez veze što se stavlja alkohol, eto, volela bih da toga nema, međutim ima, ali eto, ja sam ga potrošila. Krema za ruke je potrošena pa relativno skoro, i ovo je bio deo mog poklona koji sam dobila od Ivane iz Obrenovca, i sada se zahvaljujem na prelepom poklonu. Baš sam sa merakom iskoristila ovu kremu, stajala mi je, sad mi podsjeća na zimu, stajala mi je u noćnom stočiću u fioci i cele zime sam je koristila. Vidite i sami da je baš onako neka novogodišnja priča, zimska, za neki ušuškani krevet i napolju kad pada sneg, mada nešto nije bilo mnogo snega ove godine ako se dobro sećam, ali kremica je bila jako fina i baš je od onih koje lako se razmazuju, brzo se upijaju i ne ostaje nikakav beli trag, tako da meni se ovo dopalo. Potrošen je još jedan Dove sapun. Ovaj sapun toliko lepo miriše. Odlepila sam kad sam ga pomirisala prvi put. Nisam sigurna da li je ovo i ranije postojalo, jer ne mogu da setim ovog ljubičastog dela. Međutim, ovo je sa kokosom, a čini mi se da sam sa kokosom nekad koristila. Kaže kokosovo mleko i jasmin. Prelepo miriše, i inače Dove sapuni su mi omiljeni sapuni ikada, nekako me podsjećaju na, ne znam, početke nekih kao biranja sapuna, šta bi, kako bi, Dove je nekada bio prestiž kad se pojavio kod nas.
Ova kupkica također prepuna ambalaža kamenca, u stvari nije kupka nego, izvinite, šampon i balzam kupka. Nisam na to mislila, ovo je muška linija i ovo je Igor dobio od Silvana u jednom trenutku. Njemu sve to mnogo dugo traje zato što se on samo sapunom tušira, a ovakvim stvarima pere kosu. I onda možete misliti koliko to dugo traje, ali potrošeno je i ovo i vidim da je u posljednje vrijeme baš nešto isforsirao, što znači da mu se baš dopala. Ja koliko vidim, ovdje imam nekoliko By Magica, u dve različite torbe sam ubacivala, hit, da li ima još neki? Da, ovo sam potrošila pre dva dana i to oba, jedan za drugim, znači jedan dan jedan, drugi dan drugi. U pitanju su Blue Sea i 5x5, a ovo sam malo ranije potrošila, u pitanju je Red Sun, ne znam koji mi je lepši. Trenutno opet sam se bacila na, ne znam, 5x5, Blue Sea, ovaj nisam trenutno, ne koristim, u smislu novi koji imam nisam još načela, možda i jesam u nekom trenutku, ali ne koristim ga trenutno, ali ova dva obožavam. I šta još volim, Violet, Londonderry, i dalje sam zaljubljena u te mirise, morate ih probati ako nekada naručujete sa njihovog sajta, imaju prelepe parfeme. Evo ja danas imam na sebi Londonderry i njega sam nosila, više smo dala danas pa sam ga nosila i onako sam ga malo fotkala. Tako da danas mirišem na Londonderry. Ja mislim da nemam ništa više od kozmetike što mi se kao previše dopalo. Pa ajde da krenemo sa onim sa čim nisam sigurna da li mi se sviđa ili ne. Ovo je balzam za kosu koji mi se u početku sviđao. Tačno se sjećam da mi se ovo sviđalo i da sam rekla da je ovo jedna od retkih stvari kao iz Lidla za kosu koja mi se dopala. Međutim, ne radi mi posao uopšte u posljednje vrijeme. 2-3 puta sam ga koristila pre samog kraja ili ti završetka ambalaže ili ti sadržaja i ništa, baš mi onako ništa mi nije radio što se tiče toga što treba da radi, ne znam. Baš mi je žao, eto, u početku mi se jako sviđa, međutim možda mi kosa jednostavno ne reaguje više, ali voljela bih da probam još neku stvarčicu od ove kao organske linije, veganske u stvari njihove. Da. Tako da, vidjet ćemo ako budu imali još nešto šta će se desiti. Da, šampon još uvijek nisam potrošila, tako da neću ni pomenjati šampon, ali ajde pomenut ću balzam. Izgleda da u posljednje vrijeme to radi posao. Nemam više toliko problem mašćenja kosa ovdje sa strane. Da li to ima veze sa mojom totalno promijenjenom ishranom? Vjerovatno ima i do toga. Ne znam do čega ima. Do čega je tu? Promijenila sam jastučnicu, možda je i do toga. Kosa mi ostaje jako lepo u toku spavanja, u toku noći. Ako je ispeglana, ostaje ispeglana, ako je uvijem, ostaje lepa i dalje. I vrlo je moguće da to ima veze sa svilanim jastučnicama koje sam im kupila, a možda ima sa raznoraznim još stvarima, međutim, dok sam ovo koristila, ništa nije radilo od toga kao posebno kao za masno teme i suve krajeve. Što se tiče šampona, isto ništa posebno. Sad ne mogu da kažem da je ovo bilo loše kao proizvod, ali to što tvrdi da radi, to nije radilo. Tako da u tom smislu, ne znam. Neću više kupovati, to je definitivno. Ovo je stvar koju sam naručila u jednom trenutku iz Amerike i ovo je navodno bio hit, ne znam, proizvod. Ja sam čula preporuke za njega. E sad, o čemu se tu radi? Ne mogu da kažem da mi se dopada, ne mogu da kažem da mi se ne dopada. On bi trebao da radi to što treba peeling da radi i on to jeste radio. Sada sam ja primetila ne znam kakve promjene, jer ovdje kaže da je ovo brightening, znači za kao izbeljivanje, po znacima navoda, ali ne sad izbeljivanje kao izbjelit ću ten, nego za neke flekice, pegice, šta god ima neko po licu, ali kažem, ja ništa posebno nisam od toga primetila. Da mi je prijao, prijao mi je, da moram da kupim još jednu, apsolutno ne i neću, hoću da probam još neki, ali ovo je baš veliko pakovanje, 118 ml ima, nikad ga potrošiti. Koristila sam ga jednom ili dva puta nedeljno, stajao mi je u kadi, nema više kade, ali tamo mi je stajao i onda uveče pre spavanja nekad sa tuširanjem, sa
šamponiranjem i svime ostalim, jer volim da mi pilinzi malo odstoje na licu i na telo, bar 2-3 minuta, pa onda kad imam vremena, eto, upražnjavala sam ritual da ga stavljam. Ovo je prazno i čini mi se da u ovoj drugoj imam samo još jedan testerčić parfema i korektora. Da, izvinite, maskare su mi pred kraj, ali ajde, imam još malo, pa ćete to naći u sljedećim potrošenim proizvodima. Ajde da pomenem ovaj parfem. Ja mislim da se ovaj parfem meni uopšte nije sviđao, da mi je toliko ugušio, da mi je toliko bilo muka od njega. Commodity Milk, evo, ovako izgleda i mislila sam da je ovo Milk Makeup, međutim mislim da ipak nije, da je ovo drugi brand. Nije mi se dopao, tako da ekstra, uf, da, ne dopada mi se, osjetila sam. Uf, jao, to je ona najgora vrsta koja me guši bukvalno, ne znam zašto sve žive parfeme moraju da stavljaju tu neku zagušujuću notu, da, povratit ću. Kako sam se podsjetila, mi se ne dopada. Sa druge strane, ovaj korektor je bio prelep, u pitanju je Kosas i ovo sam koristila u par nekih možda navrata kad sam snimala testiranje noviteta. Ovo je tester logično, ali je prelep korektor, light medium. Ovo mi je, kažem, odgovaralo jako i da li bi ga probala, apsolutno da, i vjerovatno ću u nekom trenutku poručiti jer mi se jako, jako dopao. Torbe su prazne, potrošeni proizvodi, a ne, imam još dve stvari, izvinite, imam još dve stvari, ajmo ovako. Maramice koje, love-hate relationship sa njima, ovo su MAC maramice koje su odlične što se tiče onoga kako rade. Vrhunske, skidaju sve što imate na licu i maskaru i sve živo, ali njihov miris i osjećaj tog nekog poluuljanog momenta je meni toliko gadan jer nikako ne volim te masne stvari koje ostaju na licu. Tako da li bih ovo kao ponovo kupila, sigurno ne, ali da li radi posao, radi posao savršeno. Sad možda neko uopšte nema problem sa tim kako se to sve na licu, kako izgleda, međutim meni se zaista nije dopalo. I za kraj, ovo sam izvukla malo pre jer sam krenula da izvlačim iz torbe u kojoj su trebali da se nađu proizvodi za kuću. Ovim sapun, reko što je sapun ovde, i onda vidim da sam ja u stvari ubacivala u ove torbe, kozmetiku i šminku. Life Boy, kako se ovo već čita, ovo je italijanski sapun, ali kaže made in Vietnam, o bože, da li je ono kao moguće da se pravi Vietnamu, a italijanski je brand, zanimljivo. U principu ovo je sapun koji je bio refill, kao što možete da vidite, i ovo mi je, mislim, drugo pakovanje, jedno sam već iskoristila i dobila sam od Sofije, tako da pozdrav za tebe. Potrošila sam ga, u stvari, izvinite, nije još potrošen, pre par dana sam ga prebacila u tu ambalažu za tečni sapun, kad imate ovako neki refill. Lepi sapun, sasvim on to lepo opere, jedini kao problem koji imam sa njim je prilično je gust i onda ako odmah krenete pod vodom da rastrljavate, sigurno će da vam tako ispadne celo to parče ili ti ceo taj deo koji ste iscedili na ruku. Najbolje prvo rastrljati pa malo staviti kao pod vodu, eto jedino to, ali mimo toga sapun je stvarno lep i nemam zamerke. Ovako bi trebalo da izgleda pravo pakovanje koje nije refill, 450 grama ili 443 ml. I to je to, definitivno sam, ja mislim, sve pomenula. Tema ispod je uvek u opisu, ispod videa su svi linkovi koji su vam potrebni i to u principu ne menjam, uvek vam stoji da možete da kliknete i na By Magic, i na Pastel, i na Dentix, i na Apartman Kanjevac, dakle sve onako, sigurno imam Active Looks i tako dalje, da možete eto da se povežete ili da odmah odete direktno na sajt bez da pitate bilo koga i da čekate na odgovori, koja je cijena i tako dalje. A naravno, ja sam otvorena uvijek za sva pitanja i imate moj mail, imate moj Instagram u opisu, također kliknete i odvede vas na moj Instagram, pa tamo možete da me pitate eto šta god vas interesuje u vezi sa proizvodima, savjetima, preporukama i tako dalje. Nadam se da ste uživali u videu. Ja, da, danas je, kad ja snimam, nije subota definitivno, ali je subota kad sam izbacila video. Imamo majstore, radi se i danas je na tapetu silikoniranje,
Moler nam dolazi sutra, ja mislim da dolazi da nešto pokrpi i ništa, onda od utorka se nastavlja i to bi bilo to. Vidjet ćete, mnogo sve već lepo izgleda, jako sam onako uzbuđena, jedva čekam da se unesu elementi, mašine, WC šolja se postavi, staklo, radijator, ja, bit će prelepo. Tako da, hvala mnogo na pažnji i na gledanju, pretplatite se na kanal kao i uvek, meni bi baš značilo, vas neće koštati ama baš ništa i lajkujte video ako vam se dopao, pišite mi preporuke. E da, interesuje me kojih sve ima prekrasnih kolačića. Mislim da mi je Sandra rekla da postoji još neka vrsta, ali baš me interesuje da li postoji, na primjer, vanila. Što bi to bilo dobro. Ovo je predivno. I da li romansa može još negdje da se kupi ili su izgubljene sve nade, to je bio baš jedan jako, jako lep slatki. Što bi bilo to, pozdravljam vas, ljubim vas, uživajte u suboti i nedelji, a mi se onda vidimo, ako stignem sutra, ako ne, onda u utorak u vlogu. Ćao!